E posso sapere che è la sessione di Gramor. Among Us. Da cijela sam igrati Among Us, danas sam odigramo, vidio sam su mnogi ljudi ovo igrali, pa sam htio da i ja malo igram, tako da idemo Among Us. Idemo online. Host, create game, public, fun game, ajmo fun game, enter name, ok. Enter your name, tako. Nemo, više samo trik, ali ne može E da stane, ok, dobro. Izgledajmo sa koncept. Ok, možemo da stavimo, imamo host, public, fun game, private call. Ok, ajmo fun game. Ok, ne znam što se dešava ovo igrit, ne znam ništa. Ajmo ovde. Što je ovo? Ha? Što se dešava? What? Što je ovo, use? Ha? Skin, hat. Ja imam ništa, hajt. Može biti takav, color. Okej, sam sa, ne znam, hoću, ne želim belo, hoću da bude. Ne, hoću da, ne ovo, hoću da bude ovako, okej. Da imam pet. O, čekaj. Šta je ovo, Green light. There is one imposter among us. Šta? Report. Nešto to znači ovo je importer, ne znam ništa o ovoj igrici, ništa nisam gledao gameplay, samo sad mislim to da nakaznim svoj experience, okej, vidimo. Ha? Uspio sam. Defeated. What? Volim? Čekaj, je li kao neko od nas se... Izvinite. Jesi kao neko od nas nalazi, da se neko od nas nalazi da je... Znači pet, ništa. Skin. Ništa, game. Okej, znači neko od nas se nalazi kao imposter. Okej. Znači, ne znam ništa o igrici, ne znam ništa. Okej, počinjemo. Okej, dobro, idemo opet. Jimmy, there is one imposter among us. Ko je? Jesam ja, report. Što je report? Beži od mene, beži od ljudi. Use. Ne, beži. Šta je ovo? Ok, šta sam sad da sjebao? Idem kao tamo. Evo, ha? Treba sva kao držim. Ne razumem. Ok, dobro. Kako sam aktivirao ovaj alarm, ne razumem. Morat ću da gledam tutorijale za svega. Kako mogu da... Volim, šta je ovo? Šta kog... Kako sad da... Oh my god, kako sada da uđem? Vidite što je malo tiho. Ovako, ovako i ovako. Super, šta je ovo? Keta, use! Šta je ovo? Sad to zbijed. Ne, mislim da je imposter, mislim da je ono imposter. Šta fali? Mogu da iskoristim ove blokere? Ne mogu. Ne! Oh my god, opet me neki žuti igra. Znaš šta? Exit game. Ne, opet ću da igram, zar ne? Izgubim. Ok, uzet ću tu boju, čekaj. Koju boju ćemo uzmo? Biću naranđas, ok? Hat, neka, to nije nesrećan hat, znači biću... Evo ovaj, uhuhu. E, to mi se već sviđa. Okej, skranit ću vam dok ne idem u game. Okej, here we go, boys! 8 od 10. Okej, vidimo šta je sada. Creamate, there is one imposter among us. Jesam to ja?
Kako mogu da budem imposter i ne razumem mapu kako da promenim? Nemam pojma ja ništa o igrici, okej? Okay? Ništa. Na gameplay nisam gledao. Ništa. Mora da ima ovde nešto. Ništa, naravno. Čekaj, možda mogu da iskoristim kompjutere. Ne, ništa. Možda mogu nešto da uradim ovde? Ne. I ako dođem ovde? Ništa. Okej. Ovde? Nemam pojma šta ja radim, ljudi, okej? O ne, beži, beži, beži. Beži od njega, beži od njega, beži od njega. Report. Ne mogu da... Ne razumem ništa, okej? Laboratorija, okej. Ništa. Ništa. Okej, ako dođemo ovde... Što dešava, okej, što sada? Okej, mogu sada prođe. Super, o-o. Ovo nije dobro, opet sam aktivirao alarm. Brzo moram da uzmem neke stvari ovde. Gde mogu da juzem stvari? Okej, mogu da ovde izađem. Ajde! Hvala. Sada. Reset. Možda treba da idem tamo negde. Mogu ovde da izvršim, da mogu ovde da... O, što je ovo, use? Ha? Što kog... Ma šta kog... Što je ovo? Dead body report. Discuss. What? Okej, pusti me... Pusti me da igram, što je ovo? Voting begins in 3, 2, 1. Okej, koga možemo da votujemo? Kazat ću da je... On. On, definitivno. Ok, da vidimo druge. Ja mislim da je ovaj žuti, pošto bukvalno žuti me sredio u prošle dva meča, tako da mislim da je on. Jesi su vojtovali. Beli ljubičezi su FK, ja mislim. Čekaj, još samo jedan, eto ga, to je to. Skipping vaulting. Ko je to, što? I lokat cena! No one was ejected, skipped. One imposter remains. Ok, sad kao nestavljamo, sad da razumem. Možda kao treba da držim sve ovde. To sam da me imposter neće ubiti dok ja uključam vrata. Mogu da uzem nešto? Ne, ništa. Okej, ovdje da vidimo šta je. Weapons. Brzo mi daj gun, brzo mi daj pištolj. Znači ovdje nema ništa, okej. Ovdje ne mogu da juzam. Storage, ništa. Dođem ovdje, ništa. Možda ima ovdje nešto. Šta? Use. Ok, to je to, test completed, što je ovo? Što sada? Što sada? O ne, beži, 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 beži. Što je ovdje, može se uzme, ništa, okej. Dead body, report, okej, još samo jedan. Još samo jedan, još neko je umrao. Okej, znači, Apina je mrtva. Okej, voting, znači vidimo koga ćemo da glasamo, koga ćemo da isfingerujemo. Okej, znači vidimo. Ja ću, prošli put smo išli na Beli, ja ću sada da idem na... Ja mogu da votam sebe? Oh my god, mogu! Ne, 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 nećemo to, nećemo to. Moram Italiano! Italiano. Ja mislim da je Italiano. Mogu da cancelujem? Ne, ne mogu. Čim votuješ, to je to, votoval si, votoval si. Okej, još samo jedan sekund, to je to. Apina left the game, okej.
Lee Garbus was not an imposter. One imposter remains. Okay, još samo malo. Čekaj, čekaj, šta je ovo emergency? Šta je ovo emergency? Use. Šta? Šta je ovo? Šta? Ne razumem. Mogu sada 3, 2, 1... Emergency meeting! Discuss! O, sad ću opet da radim to, okej. Okay. Dva su mrtva, to već znamo. Počinjemo lutovanje, sad ću da skratim lutovanje. Ja govorim da je ovdje još uvijek Italijano. Znači ovaj da votuje uopšte. Šta je ovo? Okej, ovo izgleda Španac. Okej, vidimo, znači, ovaj je votovao da sam ja ubica i ovaj žuti ljubičasti. Molim šta? Subritajk was not an imposter! Holy shit, to su me bacili mu lovu! Šta? A, sad kao mogu da gledam. Okej, da vidimo što se dešava. A? Okej. Dakle, izgleda smo mrtvi. Aaaa, znači što više dobiješ votove, onda ćeš biti bačen i postoji šansa da ćeš da umreš, okej, dobro. Ništa ljudi, to je to što ćeo klipa, naravno živim na sljednju klipu. Zašto je ovako kratka epizoda, zato što treba će im vremena da se naviknem na ovo i tako da nam se uživljivimo sljednju klipu.